mene je potakla pandemija korone na to da razmislim vrlo lično o tome šta je sloboda. Ne kao pojam društveni, nego kao pojam lični, pojam personalni, pojam koji je moj pojam pre svega. I koliko sam ja slobodan i šta me ograničava. I onda sam u stvari u potrazi za tom nekom ličnom slobodom i napravio celu tu priču koja se zove Isaac Deus. Jer on je taj koji za tim traga. On kroz istoriju pokušava da pronađe to, svoju slobodu. To je pogrešno, nije smešni Bog, nego Bog koji se smeje. Jer za njega je Bog nešto što je neupitno dobro. Nešto što ne može uopšte da se poveže sa bilo kakvom vrstom zla. Zlo je u nama, zlo je ljudska tvorevina. A ovo je Bog koji ume sa nama da se smeje. Koji nas ne gleda kao na neke natmurene likove koje su tu posađeni po zemlji, nego nas gleda kao osobe koje mogu da budu slobodne. Koje mogu da rade sve što požele da urade u životu i on ume sa njima da se smeje. Dakle, da je to više Bog koji se smeje nego smešnik.